Ne mogu da se odbiljim. I nemaš potrebe da se odbiljim. A Marina ko Marina. Zdravo Marina. Dobro večer. Kako ste, šta radite? Posle zimske pauze evo nas opet. Pokušava da se odbiljim, ali što mi ne ide večeras. Pravimo ono... Što se dereš? Pravimo ono što sam obećala još pre nekog vremena, u pitanju je torta. Torta starinska sa orasima. Nema neki poseban naziv, možete nazvati Marinina rođendanska torta, pošto ja ovu tortu već godinama pravim, jel? Dakle... Svima za rođendan i svi smo naučili. Svima za rođendan, da, zapravo Marininu rođendansku tortu za svačiji rođendan pravim. Ajmo da počnemo prvo da pravimo krem, pa ćemo onda... Ide po fazama, ništa nije teško, nije komplikovano, ali moramo po fazama. Pola litra mleka. Jedan deo ćemo sipati ovde. Evo, taman 2 decilitra je ostalo. Uključujemo ringlu od 1 do 9 na sedmicu da nam se polako greje. Stani, ne miči mi se. U mleko dodajemo 150 grama šećera. I polako da se greje mleko. To maca. Sada u ovo preostalo mleko koliko ovde imamo. 2 decija. Da. 6 kašika brašna, odnosno ovo vam dođe 6 ravnih kašika, odnosno 60 grama. Sad ćemo polako da ubacimo. I 2 kašike gustina. Merila sam ovo dođe 25-6 grama, nije ni važno, uglavnom 2 kašike su u pitanju. Za one koji ne znaju, gustin je i nišesta. Nišesta, odnosno kukuruzni skrob, koji služi, jel, za zgušnjavanje. Sad ćemo ovo da umutimo, jel? Dok skroz ne razbijemo grudvice. Dobro, važno je da dobro umutite ovo, ja i dalje mutim sve vreme, dok se mleko greje. Da razbijete baš sve grudvice, da biste dobili lep krem onako. I sada ovu smesu ubacujemo u mleko koje je pred ključanjem. Mešamo dok se ne zgusne, dakle ne odvajajte se od šerpe. Vremenski otprilike? 3-4 minuta, ide ovo brzo. Evo ga, to je to. Vidiš da nije prošlo ni 4 minuta. Ne sam obratio pažnju na vrijeme. Pogledaj ovaj sad proces, ovo je vrlo važno ovako. Prvo se naprave ove grudvice. Sve vreme mešate i one će nestati. Ali mora da se miješa. Mora da se meša i pazi sad će one da se napravi, onaj klobuk onako. Ono. A da me ne uplašiš? Da te ne uplašim kad budem digla šerpu. To je to. Samo da pokupim se ivica. Da izravnamo ovo. I pokrivamo folijom. Dakle, dok se krem ne ohladi, izbacite krem na neku hladnu površinu, negde na terasu bi ili na prozor, negde bilo bi idealno. Ako je leto i plus 4 stepeni? Pa to onda ide malo sporije, zima je malo više pogodna za pravljenje, i ne samo ove torte, nego svih kremova i kolača. I što sad radiš? Čekamo da se ohladi. Kada se ohladi... A folija, zašto si je stavila? Da se ne bi napravile oksidacijom, odnosno u kontaktu sa vazduhom, dolazi do stvaranja skrame, odnosno korice ovako. A nama ne treba ta korica, nego nam treba jedan gladak onako krem, koji zato služi folija da se ta korica ne napravi. Uskoro nastavljamo, prelazimo na testo. Dok se fil hladi, krem dok se hladi, prelazimo na koru. 6 jaja, odvajamo žumanca i belanca. U jednu posudu belanca, u drugu žumanca. U belanca dodajemo malo soli, da bismo napravili onaj čvrsti šaum, jel? I mutimo. O, konačno. Menjam činije. Prelazimo ovde na žumanca. Dakle, ovih 6 žumanaca sa 120 grama šećera mutimo. Mora dobro onako da pobeli krem. Opet mikser. Opet mikser. Ne može torta bez miksera, Zlatice, žao mi je. Zaista mi je žao. Ovo nije pozdravljanje sa mikserom još uvek. Stani. Ne, nije. Smori. Žao mi je stvarno.
50 grama mlevenih oraha u testo i jedan sastojak koji ovu tortu čini onako posebnom zaista, rum. Ovo nije alkohol, ovo je aroma ruma, dakle bez alkohola, samo daje onako miris i jedan onako lep ukus, sladunjav onako lep ukus. Tako, jedna kap samo. Samo jedna kap? Da, dodat ćemo posle i u krem. Samo još kratko miksiramo ovo da umutimo. Gotovo. Sito, odnosno možete onu rešetku uzeti, treba da prosejemo brašno. Teoretski može i bez toga da ide, ali lepše će biti testo ako ga budete prosejali. 120 grama brašna, tip 400. To vam dođe negde otprilike 10 Ako nema tu zvečaljku? Ova zvečaljka se zove sito, jel? Za prosejavanje. Može na običnu onu cediljku da procedi. A kažem, kao što rekoh, nije ni nužno da se ima, ali lepše će biti testo. U istu ovu rešetku dodajemo pola kesice praška za pecivo, odnosno 5-6 grama ili kolika vam je već kesica. I ovo ćemo da... Sad ćemo da uključimo rernu. Gornji donji grejač, pod obaveza, nemojte ventilator za tortu, za testo za koru koristiti. I 180 stepeni. Prelazimo na ručno mešanje, da. Dodajemo pomalo belanca iz nekoliko delova, dok se ne dobije kompaktna i jedinstvena onako čvrsta smesa. Sebi ja to fljusnu odjednom. Pa dobro, znam da bi, ali ne treba. Jednostavno ne treba. Postepeno se dodaje belance, da bi lepa onako kora bila i vazdušasta. Sve ima zlatice svoje. Evo posljednji. Šta? Posljednje ubacivanje. Testo sjedinje i objasnit ću još samo kratko pre rerne. Uzmite kalup za tortu, idealno bi bilo sa ovim kaišem, odnosno obručem. Prečnik. Izvini, ako neko nema to, taj kalup takav. Ništa, može onda i u običnoj tekstiji bit će malo teže za vađenje kore, ali može i bez toga da se funkcioniše, naravno da može. Dakle, prečnik, to sam pošao da kažem zlatice, prečnik ovog kalupa je 22 cm. Teoretski možete pravila sam i u kalupu od 20 i u kalupu od 26. Dakle, u zavisnosti što je uži kalup, torta će biti viša, širi kalup, niža torta. Malo putera ili ulja ili margarina, šta već koristite. Namažemo ove ivice, zidove, fali mi reč, zidove kalupa. I vrlo malo brašna dodajemo, samo po ovim ivicama, nema potrebe ovuda. Ovo se inače radi da se kora ne bi zalepila. Ne baušte li ima ritlo za to? Da, čekala sam trenutak kad ćeš mi reći. Pečenje na 180 stepeni, 30 do 40 minuta u zavisnosti od jačine vaše rerne. Dakle, pazite, treba lepo, kad možete u jednom trenutku da otvorite rernu, pipnete rukom i onako kad je tvrdo, nemojte sada bušiti da bodete, nema potrebe, nego samo onako blago prstom pipnite. Ako je tvrda onako kora, to je to gotovo. A uvek možete i čačkalicom da proverite. Evo 40 minut upravo prolazi, kasnije. Misliš 40? Evo, pip pip, to je to. I to ti torta? Da, Zlatko, ovo će biti torta. Slušaj me sada, vrlo dobro, mora da se ohladi kora. Dakle, ide na terasu odmah, a mi ćemo za nekoliko minuta pređemo na fil. Zlato moje, zlaćene. Puter. Cijelo jedno pakovanje 250 grama. Umesto putera možete koristiti margarin. Šta ti je? Pa mora tako, kako će. Dakle, vama na volju, ali lepša je torta mnogo sa puterom, odnosno maslacem. Mutimo prvo kratko puter.
Mislim da nisam rekla puter sobne temperature, ali vidi se da je omekšan. I da, vrlo je važno da bude sobna temperatura u pitanju, u suprotnom nećete moći da ga umutite, jel, da je hladan. Logično sasvim. Dodajemo kašiku po kašiku, ovo je onaj krem koji smo stavili da se hladi. I kašiku po kašiku, a može po 2 da ide, dodajemo ovdje i mutimo sa puterom. Mora postepeno se dodaje da bi se lepo onako mutio. Jesam ti rekao, Marina, da ja ne volim miksera? I je li to moj problem? Da li misliš da može da se napravi nešto ovako dobro bez miksera? 200 grama mlevenih oraha. I ono što ovu tortu čini posebnom, ponovo rum. Dakle, nije alkohol, u pitanju je aroma. Ja ne volim zbog dece da koristim alkohol u pripremi. Dakle, nekoliko kapi. Nije ovo puno, samo ćemo dati onako jedan specifičan onako i ukus i miris i stvarno će onako da obogati tortu. Mutimo pretposlednji put, Zlatice. Krem je gotov. Ja ne znam šta si ti usput snimao. Pa ovo, početak butanja i sad to. Nije mi se u potpunosti ohladila kora. Ali sad ću, zato sam izvadila ovu rešetku rupičastu, ovo je inače super stvar. Ukoliko nemate ovu rešetku i ova od Rerne, može dosta dobro da pomogne kod hlađenja. Koja je od Rerne? Rešetka na kojoj stoji pleh za Rernu. Aha. Zlatko, inače vi to ne vidite sada, ali Zlatko je u liže žice, jel? Vrlo je zauzet. Odlično. Ovo ćemo da oslobodimo. Da, još malo je toplo odozdo. Skidamo papir i prebacujem je na ovu rešetku i ode još malo kratko na terasu, još jedno 15 minuta. Moramo sačekati. Jer se sad konačno ohladilo? Pa, ako me pitaš, trebalo bi da nastavimo sutra, ali da, može ovako da se radi. Zapravo je za koru dobro da se hladi preko noći, jel? Lepše se seče i lakše se seče. Dakle, prva stvar, oštar nož. Skidamo ovaj deo gore, pošto nam treba jedna ravna onako ivica. Mogu to poslije ja da umočim u ovaj šlakt? Da umočiš nećeš, ali ako ostane možeš da pojedeš, ali da mi umačaš ovo nećeš sigurno. Odmah da znaš. Evo sklonit ću ti ovdje sa strane. Hvala lijepo. Sada, starinski način, postoje mnoga sredstva, one pomoćne za seckanje i tako to, ali ja najradije koristim ovo, čačkalice obične. Dakle, kora. Sečemo koru na 3 dela. Možeš li, vidiš li me? Vidim te, vidim. Podelite, možete meriti lenjirom, a možete i odokativno. Ja to volim odokativno da radim. Ovo je stari provereni način. Dakle, celom dužinom sada otprilike izbockate koru tako. Ona će biti granična, kad nož pređe, on će da se nasloni na čačkalice i sečete onako ravno, jel? Svašta. Da. Aj sad ću prvo gornji deo, pa ću posle da izbockam i dole. I sada polako, dakle važno je da nož bude oštar, kora da bude hladna. Ova moja kora nije baš 100% hladna, dakle važno je kad sečete da idete... Da pratite liniju. Da pratite liniju. Ovo je starinski, stari način kako da se lepo podele kore. Kao što sam rekla, nije važno i ako kora nije u milimetar onako ista. To će izgledati šlag. Šlag će to sve da pokrije, naravno. I važno je da se kora dobro onako ohladi. Evo ga, tu smo došli. Evo vidiš, ovo sam, zašto sam rekla da mora da bude hladna kora? Da se torta ne bi krunila. Nije ovo strašno ništa, ali bolje bi bilo da prenoći kora. Dakle, ako ste u mogućnosti, napravite danas koru i ostavite do sutra u frižideru, preko noći slobodno u frižider. Sada isto ovo radimo sa drugim delom.
lepše je kad kora prenoći. U frižideru, znači napravite je danas, ostavite da se ohladi i lepo u frižider da bi se lepo onako seklo i da ne bi se mrvila i krunila. Kao što rekoh, nije strašno, ali je lakše za rad. Ovaj deo što je bio gore, što ima neravnine, njega stavljamo na dno. A onaj deo što je bio dole, dakle na dnu kalupa, njega stavljamo na vrh da bi lepo onako zadržali pravilan oblik, torte. Stavljate fil. Što se fila tiče, treba da podelite da ima, dakle, za 2 kore i okolo da se obloži. Sad ja znam po ovom filu i po kašikama, to je negde 2,5 kašike. Gledajte da onako procenite, morate to proceniti sami. Ali dobro, to si ti rekla, 2,5 kašike. Od prilike, da. Ako svi prate recept detaljno, 2,5 do 3 kašike, pa sad ja dodam malo, pa malo odvadim, pa vidjet ćete. Dakle, stavljamo drugu koru. Dok torta nije fiksirana, možete pomerati levo i desno. meni to izgleda kao jedna velika kriška hleba. Znam, ali posle kad budeš jeo, nećeš to reći. Poslednji deo, odnosno poklopac. Ovo je ono što sam rekla, da bi torta zadržala ravan gore oblik i da biste mogli lepo da je poravnjate. Zato ono što je bilo na dnu, samo se ja guram ovde sa činijom. Sad shvatam. Slobodno je ispomerajte, možete i da je... Sad shvatam. Možete i da je malo pritisnete onako da biste je poravnjali. Sada ide završnica. Nije još onako, daleko je ona još od gotove. Sad nam treba ravnjač. Špatula. Stavljate sa strane. Dakle, grubo pokrivate. Uopšte nema potrebe da bude ona potpuno pokrivena. Objasnit ću vam poslije zašto, jer ovo nije kraj. Samo pokrivate ove neravnine koje su normalne da budu kod torte, kad se torta pravi. Torta na 10 minuta ide pa bolje na terasu nego u frižideru. Trenutno je hladnije napolju nego u frižideru. A ako je leto, onda mora u frižider. Dakle, samo malo, pošto ovaj šlag, odnosno ne šlag, Marina. Fil. Krem, odnosno fil na bazi putera, omekšao, kako se radi sa njim, što je sasvim normalno. Dakle, samo malo da se stegne i završavamo tortu. Poslednji korak pre završetka torte. Dakle, ovo su seckani orasi, imamo mlevene, imamo seckane i imamo ove u komadu. Dakle, sve je uključeno. 100 grama seckanih oraha. Dakle, ajde prvo ću da pobacamo dozgo. Vidjet ćete kako ovo ide lagano, pa ću sa strane sada. Ovo postolje koje imam, ovo pokretno, može da se nađe na internetu. Pitajte Zlaticu, Zlatica sve zna gde šta da se kupi. Temu, Amazon, AliExpress. I mnogo olakšava kod pripreme torti. Nije nužno da imate, može i bez toga, naše majke, tetke, babe nisu imale ove stvari, pa su opet pravile super onako tortu. Kako li su oni obrćali to? Lepo, ovako, rukom koju ja namerno malo pre nisam htjela da uzmem. Vidio si kad sam mazala i kad sam slagala, namerno nisam htjela da bi se malo držala i za sve one ljude koji nemaju ovaj stativ, da im pokažem da može i bez stativa, ovo je sa ljuskom, ljuska ide ovde, da bi vidjeli da može i bez stativa da se, bez ovog salka da se radi. Ovi cijeli komadi, što te je zanimalo, gramaža nije bitna, ali negde računajte. Možeš, ajde, ovo možeš, ovo me ne deranžira me. Uzo. Ovi komadi služe, sad bi bilo lepo, kad bi ga ja malo prikočila, da bi bar pridržala. Samo ga blago pritisnite. Dakle, birajte cijele komade koji nisu oštećeni, a ti si verovatno ceo komad pojeo. Ne znam. Verovatno, poznajući tebe, jesi. Smjela bih se zapravo kladiti. Dakle, ovo je samo šminka, nije ovo ništa, možete i bez ovoga. I bez ovoga može da ide, da.
Evo uzet ću sad jedan pokvaren. Ove krnjave uzimaj i meni ostavi cele za dekoraciju. Dobro, Marino, uzimam krnjave. Pa šta su nego okrnjene, ovi što im fali jedan deo. Wow. Dakle, gotova je. Wow. Wow. Evo, nigde neću odavde. Pa ja mislim da valja. Pa dobro, malkice nije malo. To samo ja vidim, to nije ni važno. Htjela si da se odjavim? Htjela sam da se odjavim, dakle, i da kažem samo, ne znam da li je ostalo ili nije, idealno bi bilo da prenoći torta. To bi onako baš bilo idealno. Da lepo kora da omekša i krem lepo da se stegne. Dakle, degustacija što je pre moguće. U našem slučaju.